nego evo ovaj malo proši ulje dok se ne zagreju. Tamo ga uspori ga puno. Pa mora zato što kaže ti staza malo onako ide prema teniskom. Ne može maksimalnom brzinom u svakoj krivini. Ne može. O. 46-67 je vreme. A koliko je rekord? A? Koliko je rekord? 43? 43-82, tako mi. Ali to je kad su ovi bili novi, jel? Pa kad su malo bili bolji. Dobro, svako mi istekne rok. Kad će se menjati motori? Ne znam sad, ne vidimo se, ne znam ni on šta će. Tako bilo priča da ćemo generalku raditi.